Hi, pozdrav svima na YouTube i dobrodošli još jednom na ovaj kanal. I ovom prilikom želim samo kratko da se pozabavimo eh, jednim biblijskim stihom, jednim izveštajem eh, koji ovaj se nalazi u Evanđelju po Luci i ima svoju paralelu Isaiji 61. pogledu. E, pošto uglavnom ljudi koji reprezentiraju i stoje iza te teorije da je Biblija ili ti sveto pismo, knjiga nadahnuta od Boga, Božja reč, uh, uputstvo koje nam je Bog ostavio da bismo mogli da se ovaj, rukovodimo i upravljamo kroz život, da bismo imali, da tako kažem, kako se popularno u sektama iz, zove ta izraz smernice koje će nam se odrađivati, gde ćemo ići, kako ćemo se ponašati, s kime ćemo se družiti, da li ćemo čak na kraju i položiti svoj život za ono što piše u Bibliji. Jedan primer ludosti koji se praktikuje u sekti Jehovinih svedoka je manipulacija uh e, biblijskim stihovima, teorijama, izrazima koji se tu spominju i tako dalje, da su neki navedeni da idu u tu krajnost da žrtvuju bukvalno svoj život zarad neke biblijske izjave ili krivo interpretiranog biblijskog stiha, parafraze koja se nalazi u Bibliji, nekog retoričkog pitanja ili bilo šta, dakle ljudi su spremni da za to polože svoj život. Kao što je, na primer, teorija Jehovinih svedoka da je Bog naredio da ljudi ne smeju da koriste krv ni u kom slučaju, dakle niti da, ga, niti da je jedu, niti da je primaju u vidu transfuzije kako bi jel, ovaj, prilikom nekog hiruškog zahvata u nekom hitnom slučaju spasili svoj život eh, tako što će nadomestiti krv koju izgubimo tokom operacije. Ovaj, zašto je to tako? Pa kao prvo to je tako zato što svaka sekta ima moć da ljude manipuliše. I ovaj, iako ljudi vide kontradiktornosti i iako stihovi uopšte ne govore o konkretnoj stvari, u tom smislu ljudi su izvitoperili, izmanipulisali izjave kako bi vršili kontrolu nad naivnim članovima i onima koji veruju da je to stvarno božja volja, da je to stvarno božja reč i tako dalje. svet hrišćanstva tvrdi da je Isus Hrist božji sin i da on je najsavršeniji primer božje ličnosti, onoga kako treba da se mi ponašamo i kako treba da imitiramo tu božju ljubav i tako dalje. Al krenimo iz te iz te teorije da je e, Isus Hrist boži i sin ili kako religije tvrde sam bog. Dakle, ako je to tako, ako je Isus Hrist boži i sin, to jest bog. Onda je logično zaključiti da je Biblija ako nikom drugom njemu poznata do savršenstva Dakle Isus Hrist je onaj koji treba da poznaje Bibliju od slova do slova, dakle da da mu je to apsolutno ovaj njegova reč, da on stvarno zna svaku tačku, svaki zarez, sve što piše u tom pismu od Boga. To bi bilo logično zaključiti. Glupo bi bilo zaključiti da Isus ne zna Bibliju ili da uh e, pogrešno interpretira neke biblijske izjave, biblijske nauke i tako dalje. Ono što sekta Jehovini svedoci ne rade to je da oni ne istražuju Bibliju. Oni ne proučavaju Bibliju. Oni se samo pretvaraju i prodaju laž da oni izučavaju nekakvu Bibliju. Oni su izvorne spise biblijske izvitoperili, iz, izopačili i prilagodili svojim teorijama i verovanjima, te uklonili, koliko je to moguće, svaku nepravilnost koja njima ne odgovara, da potencijalna žrtva koja biva usisavana u sektu unutra ne bi u jednom momentu shvatila, primetila nebuloze i kontradiktornosti i da ne bi počela da postavlja pitanja. Da bi izbegla takva neugodna pitanja, sekta Kula Stražara je, kao što rade sve sekte, napravila svoju ličnu vlastitu verziju Biblije, jednu od najizopačenijih varijanti koje postoji, a zove se Novi svet prevod. Taj Novi svet prevod od svog nastanka do dana današnjeg preživio je više puta koje kakvo revidiranje izmene uz opravdanje da je sve to u cilju da ljudi bolje razumeju ovaj, ono što piše u svetom pismu. Međutim, prava istina je ta da su oni vremenom primećivali ovaj nebuloze koje postoje u Bibliji, pa su ih vremenom onda lepo korigovali, a to nazvali revidirani prevod. E, dakle, svako malo, znači nakon svakih par godina, taj prevod se ponovo revidira i onda servira kao sad još bolji, dakle još bolji za razumevanje. Ovaj, Međutim, apsolutno je jasno da Biblija tamo u otkrivenju kaže da ako neko oduzme ili doda, da će ga stići kazna. Jer uh, u skladu sa izjavom iz otkrivenja, apsolutno je nedopustivo da neko promeni reč koja postoji u Bibliji. Dakle, to ne treba da se radi. To ne sme da se radi, jer to je prokledstvo, kako kaže otkrivenje. Dakle rekli smo Isus Hrist je taj koji treba da Bibliju pozna, da pozna svoju vlastitu reč. Čitaćemo da bismo to istražili, da bismo to pogledali jasno i glasno za razliku od sekte i sektica koji to kriju. Pogledaćemo Evanđelje po Luci četvrto poglavlje a stih 18. Ali idemo da bi uhvatili kontekst od 16. stiha. Tu kaže pratite 16. stih u Luci četvrtom poglavlju. Tu piše: Potom je došao u Nazaret, gde je odrastao. Po svom običaju na sabatni dan je otišao u sinagogu. Kad je ustao da čita, dali su mu svitak proroka Isaije. On ga je otvorio i našao mesto gde je bilo napisano. Tu ćemo zastati par sekundi. Vidimo da je Isus odrastao u Nazaretu i da je po običaju na sabat došao u sinagogu. Dakle, on je verovatno bio poznat ljudima koji su dolazili na sabat u sinagogu, jer je odrasta u tom kraju. Dakle, u to vreme Nazaret verovatno nije bio neka metropola od 500.000 stanovnika, nego je bilo relativno malo mesto i tu su se svi znali. I on je ušao u sinagogu, gde su mu dali svitak proroka Isaije. Dakle, Isus ga otvori i nađe mesto gde je bilo napisano. I sad kaže stih 18. Jehovin duh je na meni, jer me je Bog pomazao da objavim dobru vest siromašnima poslao me da objavim slobodu zarobljanima i vraćanje vida slepima, da pustim potlačene na slobodu. I onda dalje kaže da propovedam godinu Jehovine milosti. Tada je smotao svitak, vratio ga poslužitelju i seo. Oči svih u sinagogi bile su uprte u njega. Znači, vidjeli smo da Isus čita pred svima iz, direktno iz svitka proroka Isaije. Verujem da će se svi složiti da ono što Isus čita iz Isaije tačno tako i piše u tom svitku Isaije. Dakle, pošto je Isus Boži sin, Bog, on treba da čita dosledno ono što piše u njegovoj sobstvenoj reči, u najmanju ruku, u reči njegovog oca, koji je savršen i Isus je savršen i svi su savršeni, dakle, nema greške. Jel' tako? Pogledat ćemo sada tu taj isti stih, u originalnom grčkom tekstu. Dakle, Luka 4.18, vidit ćemo tu da ova crvena linija je engleski tekst, crna, krupnija slova, grčka, je originalni tekst. I ono na čega ja želim da se koncentrišem ovde, je pred kraj trećeg reda ovih crnih grčkih slova, ako možete da pratite otprilike u sredini u sredini ovaj stranice piše kai tiplois and to the blind recovery of sight To znači, ono što smo pročitali malo pre, da vraća vid slepima, pogledajmo još jednu u 18. stihu, i vraćanje vida slepima je apsolutno ono što smo našli u grčkom tekstu. Dakle, u grčkom tekstu ovde stvarno piše tako i na samom početku imamo ovaj, Kiriju, gde je grčka reč za gospod koji su jakovini svedoci ubacili Jahova, apsolutno nepostojeća reč jakova u ovom stihu. Dok je sve ono drugo što smo pročitali onako kako je Isus izgovorio tog dana u sinagogi u Nazaretu. Međutim, pošto je on čitao taj stih koji ima koren iz Isaije, pogledajmo ovde. U Isaiji 61. poglavlje, prvi i drugi stih, to je ono što je Isus čitao. Dakle, on je otvorio ovaj svitak i iz tog svitka pročitao ovaj tekst koji smo malo prečuli. Pogledajmo šta kaže Isus. Ovaj izopačeni prevod jehovinih sedoka u Isaji 61. poglavlje 1. i 2. stih šta kaže. Duh svevišnjeg Gospoda Jakove na meni je. Jer me je Jakova pomazao da objavim dobru vez krotkima, Poslao me je da zavijem rane onima koji su slobljenih, srca da objavim zarobljenima slobodu i zatvorenicima da će im se otvoriti oči da objavim godinu jakovine milosti i dan osvete našeg Boga da utešim sve koji tuguju dakle imamo ovde taj 61 ovaj 61. poglav Isaije, prvi drugi stih. I čuli smo kako on glasi u prevodu Novi svet koji su izdali Jakovini svedoci. Pa, pošto oni tvrde da je taj prevod tačan, mi ćemo se pozabaviti još jednom sa Isaijom 61. poglavlje, ta isti stih u prevodu kršćanske sadošnjosti, dakle, stari, dobro poznati hrvatski prevod. I tu čitamo sledeće. Duh Jahve gospoda na meni je, jer me Jahve pomaza, posla me da radosnu vest donesem ubogima, da iscelim srca slomljena, da zarobljenima navestim slobodu, i oslobođenje sužnjevima, da navestim godinu milosti Jahvine i dan odmazde Boga našega da razveselim ožalošćene na Sionu. Hm. Ovde imamo jednu nedoslednost, jednu razliku. Ovde nemamo nikakve reči o vraćanju vida slepima ili ti zarobljenima. Ovdje smo čitali da zarobljenima navestim slobodu. Ne govori ni o kakvom vidu. Dakle, u izvornom tekstu. Međutim, da li je ovaj izvorni tekst, da li ovaj stih tačan i u skladu sa izvornim tekstom? Pa najbolje da pitamo izvorni tekst. Da otvorimo ono što piše u hebrajskim spisima. Sada ćemo pogledati samo kratko još jedan srpski prevod, pre nego što otvorimo originalni hebrejski tekst. I tu ćemo čitati 61. poglavlje, prvi i drugi stih. Duh gospoda na meni je, jer me je gospod pomazao da objavim dobru vez krotkima, poslao me da zavijem rane onima koji su slomljenog srca, da objavim slobodu zarobljenima i izlazak iz tame, zatvorenicima. Ovde ponovo čitamo jedan drugi prevod i ponovo se ovaj, srećamo sa činjenicom da se ne spominje nikakvo otvaranje očiju nikakvim zarobljenicima. Dakle, nemamo nikakvo ovaj, otvaranje očiju slepih. Dakle, ili su ova dva stiha koja smo sad pročitali iz kršćanske sadašnjosti i iz ovog srpskog prevoda ili su oni falš ili je Isus izrekao ono što ne postoji u Isaiji i kula stražara je fabrikovala Isaiju 61 poglavlje prvi i drugi stih. Dakle, za one koji nisu razumeli do sada o čemu se ovde radi, radi se o tome da je Isus pročitao iz, iz Isaije 61. poglavlje prvi i drugi stih i da je Isus izmislio tekst koji ne postoji. Dakle, on je rekao, poslao me da objavim slobodu zarobljanima i vraćanje vida slepima. Pogledajmo šta kaže Isaija 61.1 u originalnom hebrejskom tekstu. Dakle, ako pažljivo čitate, nećete nigde naći tu izjavu. Dakle, u Isaiji 61 poglavlja prvi stih originalnog hebrajskog teksta, nemamo izjavu da će Isus vratiti vid slepima. To ovde ne piše. Kako je moguće onda da je Boži sin pročitao nešto što apsolutno ne piše? Zašto se usudio da fabrikuje sobstvenu izjavu? ako je on autor svetog pisma ili u najmanju ruku njegov otac. Kako to da razumemo ako je u pitanju zakon o uzdržavanju od krvi, zbog kojeg ljudi gube svoje živote verujući u koje kakve nebuloze koje im se serviraju, kako da ti ljudi sad znaju da li je to što im se govori stvarno u izvornom tekstu tako ili nije. Da li se slažu, da li su u harmoniji izjave starih proroka i onoga što govori Isus? Pa ovde je činjenično stanje da apsolutno nisu u harmoniji. Jer Isus čita stih koji ne postoji. Odnosno stih postoji, ali njegov kontekst je totalno drugačiji. Nigde u Isaiji 61.1 ne piše ništa o vraćanju vida slepima. Kako onda to da razumemo? Koliko je propusta i koliko je falsifikovanih stihova unutar cele Biblije? Kako je moguće da veliki Hrist, Gospod, može da kaže nešto što apsolutno ne piše u Isaiji? to me podsjeća na šemu koja se događa u sektama, sekticama i koje kakim manipulatorskim ovaj, grupicama da izmišljaju i fabrikuju stihove. Postoji pitanje također zašto su ovi pripadnici kule stražare manipulatorske prevaranske sekte ubacili u 61. stih da će zatvorenicima da će se zatvorenicima otvoriti oči. Pogledajte ponovo prvi, ovaj prvi stih u 61. poglavlju. Kaže Duh svevišnji Gospoda Jakove je na meni, dakle Jehove nema u grčkom tekstu, jer me je Jehova pomazao da objavim dobru vest krotkima, nema u grčkom tekstu. Jahova, poslao me da zavijem rane onima koji su slomljenog srca, da objavim zarobljenima slomodu, slobodu i zatvorenicima da će im se otvoriti oči. Nema u hebrejskom tekstu. Ovaj deo da će im se otvoriti oči nema u hebrejskom tekstu. Međutim, kula stražara je ovo namerno ubacila u ovu Bibliju zato da najevni ovaj student Biblije i naivni član ne bi primetio neslaganje u Isusovoj izjavi, u Isusovom čitanju Isaije i onoga što stvarno piše u ovom stihu u knjizi Isaije. Možda ja sad nisam to baš najrazumnije ovaj ovde objasnio, ovaj, ja nisam neki govornik, niti pedagog da mogu to stručno da objasnim, ali pogledajte video dva, tri puta i pokušajte sami da nađete na internetu originalni hebrejski tekst, originalni grčki tekst i prevod novi svet koji plasiraju ovaj, jehovini svedoci ili ti sekta kula stražare. Dakle, Isaija 61. poglavlje 1 i 2 uporedite sa, rekli smo, Lukom 4. poglavlje, a stih 18. Dakle, apsolutno nepodudarno. Ko laže, ko fabrikuje, prosudite sami. Puno pozdrava i čao.